Drugo pitanje, pošto sam katolkinja, a odlazim u anglikansku crkvu, kako je vaše mišljenje o tome? Ja smatram da je Bog jedan. Anglikanska crkva se ne razlikuje mnogo. Ako možete da date vaše mišljenje. Pa nemam ja neko lepo mišljenje o svim tim crkvama na zapadu. Nema velike razlike među anglikanske i katoličke crkve. Tu ima puno paganskih elemenata. Ja više preporučujem da čitate Sveto pismo i da upražnjavate neku kućnu varijantu religioznosti. Čim ste katolkinja, onda bi trebalo malo da preispitate te molitve koje se upražnjavaju u katolicizmu, kao što su Krunica, Zdravo Mario i tako dalje. To je jedna vrsta mantre. Uđite na moj YouTube kanal Miroljub Petrović na YouTube-u i pogledajte emisiju ispovest bivšeg sataniste, drugi deo, gde on govori o nekromaniji, obožavanju mrtvih. To je nešto što je vrlo prisutno u katoličkoj crkvi. Bilo bi dobro da se upoznate sa tim i da izbegavate to. Znači, ja više preporučujem biblijsku religioznost kod kuće nego sad da vi posećujete crkve i tako dalje. Džabe, vi posećujete crkve ako ne čitate Sveto pismo.